pozdrav ljudima svima, pozdrav, pozdrav. Malo dalje od raka, malo dalje od rada, to je tako lako reći. A šta imamo toga, malo dalje od rada? Doći opet ljudi s kojima ja nisam dobar. I šta da radim, blokada i šta će to biti? Šta će to biti? Ništa. Ja hoću uživo s ljudima komunicirati. Malo dalje od rada. Šta mi da ne dođu koji proti mene uživo mi to reći, nego preko toga i sa lažnim kod Boška meni dolaze, Boško njih šalje i Danijela njih šalju na moj kanal. Sam ih bilo, još mi se jednom pojavite na mom kanalu i bit ćete blokirani. Velija komunjara, ona, onaj stara i još neki ćete biti koji pratite taj kanal i te neke kanale blokiran doživotno. Zbogom i više mi da niste više nikad došli na moj kanal, jer ovo je prešlo sve normalne sve, da meni bude loše sad, evo ja šećem da meni lupa, lupa zbog nekih nebitnih ljudi u životu koji mi ništa ne znači, neće mi ikad značiti, srce, nema šanse, malo dalje od rada, a rada, ja tebi mogu sveći za moderator i sad da brišeš, ali ja ne znam kako, na videima da brišeš, ali ne znam kako, ali eto, dobro, eto, nisam dobro, ajde pozdrav.